policija je juče nastavila sa žestokim udarom na kriminalce u Srbiji. Pretresi kuće i privođenja visokorangiranih pripadnika podzemlja su u toku, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić najavio juče uvođenje kazne doživotne robije i da će država, kako je rekao, pregaziti kriminalce. Šta znači obračun sa organizovanim kriminalom? Da li očekuje da akcije policije prati i sudstvo i kakva bi mogla da bude podrška društva i medija? Da li je beogradskom podzemlju ozvonilo, ali i da li se Srbija sprema za nove izbore? To pitamo ministra unutrašnjih poslova i potpredsednika vlade Srbije, Nebojšu Stefanovića. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. U Novo jutro. Dobrodošli naše Novo jutro, hvala što ste se odzvali naš poziv. Videli smo da akcija policije traje dva dana, juče su ponovo nastavljen obračun sa kriminalnim organizovanim grupama, uhapšeni su neki od najviših predstavnika tako kriminalnog podzemlja Beogradu i Srbiji. Proces traje, kada je reč o policijskoj akciji, ali to treba da prati pravosuđe na neki način. To je bilo, tako je, to je bilo suština onoga što je i predsjednik rekao, ono što će vlada svakako raditi i u narednih 30 dana kroz pripremu zakona, jer, znate, besmisleno je da policija bilo koga uhapsi, a da to onda ili beskonačnim odugovlačenjem procesa se obesmisli, ili da ti ljudi dobiju neke uslovne ili blage kazne za krivična dela za koje postoji mogućnost da se izrekne veoma oštra sankcija. I onda, znate, obični ljudi pitaju, izvinite, zašto mi ovo sve gledam? Šta to znači, uhapsi ili pusti ih sud? Pošto ne može policija, ljudi moraju to znaju. Policija ne može da vas pusti, može da vas pusti sud. Dakle, policija vas uhapsi, sud vas pušta. Sud. I ako vas sud pusti da se, da vam ne odredi ni pritvor, da ne postoji mogućnost da u nekom kratkom procesu dobijete zatvorsku kaznu, ili se to onda odugovlači do nekih zastara, ili se po stotinu puta menja sudsko veće, ili se, ne znam, radi svašta. I naravno, sve ono što je juče mogli se vidjeti iz podataka da su u, ne znam, 60-70% slučaja izricane minimalne kazne zakonom, moguće onda što postoje ove druge. Što mi kažemo, hoćemo da se borimo protiv narkotrafikinga, neki od naših sudija misle da ti ljudi treba da dobiju najniži mogući, da zakonski minimum kazne da treba da dobiju. Zašto bi ovi ljudi uopšte koji se bave narkotrafikom, kriminalci, što bi uopšte strahovali? E, kad dobiju po 7, 10 ili 15 godina, znate, onda će se razmisliti. I mi hoćemo da promenimo još jednu stvar u odmeravanju kazne. Dakle, politika odmeravanja kazne, a to je da neko ko je povratnik ima posebno otežavajuću okolnost. Dakle, drugi put imate najmanje polovinu od maksimalne. Treći put imate najmanje 70% od maksimalne. I svaki sledeći put vi se rizikujete da za svako delo koje vam se čini u prvom momentu da nije, da kažem, neko od najtežih dela, za svaki ponovljeni slučaj dobijete drakonske kazne. I onda hoćemo da ljudi shvate da je besmisleno da čine ponovo ta krivična dela. Znate, neko se tuče, udari vas pesnicom u glavu, treba dobije uslovnu kaznu. Udari vas drugi put, ajde, možda do mesec, dva, tri zatvora. Ne, drugi put treba da je 5 godina zatvora. Treći put se potuče i svejedno da li je nasilje u porodici, da li se tukao na utakmici, da li je nekog udario na ulici, da li je nešto četvrto uradio, nasilje, dakle, istovrsne krivična dela i onda idete 5 godina, idete maksimalne kazne zatvora. I naravno da se otežaju uslovi. I mislim da to postoji. Evropa je to shvatila u mnoge zemlje i u našem okruženju, evropske države i države Evropske unije, koje su pooštrile sankcije upravo da bi obeshrabrile bilo koga da to radi. Dakle, država mora da ide pored preventivnih akcija koje radi. Ja ovde hoću da pozovem, pored naravno i medija i svih oni koji će se baviti ovim kroz pravosudne organe, policiju, tužilaštvo, kroz sudove, hoću da pozovem roditelje. Hoću da pozovem roditelje da se pozabave svojom decom, da kroz preventivne aktivnosti, pored ovih akcija koje policija sprovodi u školama, da zajedno sa decom uči šta je i nasilje, šta je i droga, šta je i alkohol, šta su opasnosti u sajber prostoru i sve ostalo o čemu pričamo, hoću da pozovem roditelje da se aktivno uključe, da nam pomognu, da njihova deca ne postanu delikventi, da ne postanu kriminalci, da ne požele da premlate ženu, da ne požele da odu da izbodu nekog nožem u novogodišnjoj noći, ne, nego da požele da se lepo provedu. I da to bude važan deo poruke našeg društva, a da država kroz represiju pokaže da je spremna i odlučna da se do kraja obračuna sa kriminalom. I nema kriminalca
koji može da se iza nečega zakloni, nema kriminalca koji će biti nedodirljiv. Ne postoji tako. To ste rekli, da vas ne zanima ko je iz kog klana, ko kome pripada, ko se bavi određenom vrstom kriminala. Da interesuje me samo da potpuno ti klanovi svi budu u zatvoru. Dakle, da svaki od tih ljudi bude ili u zatvoru, ili da se pomeri iz Srbije, nek ide negde drugde. Ovde ne može da nađe pogodno tlo za rad, za kriminalne radnje. Sigurno kuće. To je nemoguće. Da, to očekujete tokom ovog žestokog udara udara države na kriminal, u smislu toga ko će pružiti podršku, a vi ste zamolili roditelje, vrlo važni su i čito društvo i mediji, a ko će pružiti otpor? To vas pitam zato što je Vučić izjavio da očekuje da se obruše borci za ljudska prava na ove nove. A već, neki već kažu da je ovo deo predizborne kampanje. Ne samo borci za ljudska prava. Vidjet ćete. Dakle, ja očekujem pre svega podršku građana, pošto je valjda za svaku zemlju važno da je podržavaju njeni građani, da oni osjećaju da je ovo važan napor i da se u to svi uključuje, jer znate, ako narod ne želi obračun sa narkotrafikantima, narkodilerima koji nam truju decu, ubicama i koljačima, a ko bi onda to mogao da sprovede? A ja znam da narod to želi. E sad, šta je problem? Problem je što se ovim izbija novac iz džepova određenim krugovima. I vi ćete vidjeti, kada je Igor Jurić predložio, recimo, inicijativu za doživotnu robiju, to su bili upravo s tih strana utrkivanja ko će ili da podrži ili se nisu oglašavali tiho podržavajući, mislići, aha, ovo je sad nešto protiv države, sad država to neće smeti, pa je to sad pravi se neki klinč između gospodine Jurića, vlade i tako dalje. Naravno, kad smo najnormalnije razgovarali, kada smo mnoge stvari uspeli da usaglasimo, trebalo je vreme, dakle, ljudi ne misle da se ovo nisu radilo dva dana. Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo pravde na ovome rade već nedeljama, mesecima. Dakle, ovo su pripreme koje su ozbiljne. I onda kada je vlada to prihvatila, kada je predsednik juče saopštio da će to biti deo državne politike, e, odjednom će se sad, vidjet ćete, javit će vam se prvi oni iz korumpiranog sistema, koji su do sada pravili dilove sa takvim ljudima i mešetarili na različitim linijama da bi na kraju sudski postupak bio pozitivan po njih, odnosno u najpovoljnijem ishodu koji mogu da izvuku. Sada kada vide da to neće moći, da više neće biti izlaza, dakle kad se neko uhvati sa pištoljem, kad ga uhvatimo s pištoljem gde su mu izbrušeni brojevi, gde nema nikakve dozvole za to, i znamo da nije poneo taj pištolj da se igra, da bi se nešto pesku, lepo uradio, nego je poneo taj pištolj jer je povezan sa izvršenjem najtežih krivičnih dela. Taj čovjek onda mora da dobije zakonsku, oštru sankciju od suda. Onda treba da ide 7, 5, 15, koliko mu sud odredi. Ali više neće moći da dobije 6 meseci. E, kad ne može da dobije 6 meseci, nego 7 ili 10 godina, onda se malo gubi i taj prostor u raznim dogovorima. I vidjet ćete da će upravo ti da se prvi javi, vidjet ćete kako će se javiti oni koji će vam sad govoriti, e, ali ne znam, nije konsultovan ovaj, nije konsultovan ovaj. Pa dok su svi eksperti, kršenje ljudskih prava, dok su se ti svi silni eksperti konsultovali, dok su oni pravili kako to treba da izgleda, kod nas nije bilo dobrih rešenja. I oni koji su kriminalci dobijali su blage kazne. Ne znam da li je to njihov cilj, ali nije cilj ove države. E, zato vam kažem, ti će da se pobune. Oni kojima se izbije novac iz džepa, pod jedan, i oni koji su navikli da budu u lancu mešetarenja između kriminala i onih koji treba da im omoguće lakše kazne. Da, pozivanje je stalno na eksperte. Bojim se da baš taj kriminalac ne pita eksperta da li treba nekom detetu da proda drogu, prebije nekoga. Ma znaju naši građani. Baš ljudi u Srbiji osjećaju da mora da se uradi oštra akcija. I mi to radimo. Ali šta vredi kad policija je unazad, evo, 4 godine, sve dok sam tome kao ministar unutrašnjih poslova. Pričam mnogo puta sa tim ljudima, kolegama koje radi iz ministarstva. Ozbiljni, posvećeni ljudi. Najveći deo njih. Zaista posvećeni. Koji ne mogu da veruju da onaj kriminalac koga su jutro uhapsili i da ga neko popodne pušta. Sa takvim dokazima. I sa dokazima. I sa indicijama. Mi moramo da promenimo u još jednom smislu, pored ovoga što sam vam rekao, u pooštravanju kazni i odmeravanju načina na koji se izriču sankcije, pogotovo vezano za povratnike. Hoćemo još jednu stvar. Imali smo situaciju da nekad policija dobrim radom, obaveštajno operativnim radom, naiđe na kriminalce koji se nalaze u pripremi krivičnog dela. Dakle, oni znaju, policija ima
dovoljno indicije da vidi da se ti ljudi pripremaju. Uhapsite ih u automobilu ispred zgrade, pripremaju oružje i mi znamo da idu da počine teško krivično delo. Ali onda naš zakon nije omogućavao da mu se sudi za to delo, nego mu sudite za ilegalno posjedovanje oružja. A što je besmisleno? Dakle, mi imamo indiciju iz dovoljno dokaza ili su praćeni ili na određenim merama ili imamo svedoke koji kažu da krenuli su da počine to i to vrlo teško krivično delo. Mi moramo da omogućimo sudovima da im sude za ta dela. Ubistvo, naravno, pokušaju sa dokazima, nešto slično, a ne za naše dokazima, ali ne za blaža dela. Ne da mi tražimo način da ih aboliramo. Ne, nego baš da tražimo način da im sudimo tako da ne pomisli više niko u Srbiji da nekog ubija. Ovo je i neki, na neki način i regionalna priča, jer dosta tih kriminalaca dolazi iz regiona. One mere koje su ranije preduzete sa spiskovima bezbednosno opasnih ili tako lica dale su rezultat i vidimo da, eto, začuđeni su sad u Evropskoj uniji, pa i u Beču, tako raznim vrstama obračuna kriminalaca iz regiona. Negde se to, Srbija nije više mesto gde će to moći da se pokuće. Gospodin Sarapa, pa mi imamo situaciju kada je počeo i kriminal i kada je počeo i terorizam, kada su počele nasilne operacije u evropskim državama. Šta je kako je reagovala Evropa? Drakonskim pooštravanjem i zakona, izvođenjem vojske i policije na ulici sa dugim cevima, dan danas ih imate na ulicama. Otiđite u velike evropske gradove. Oklopni transporteri, vojnici, uniform. Kod nas toga nema. Dakle, mi nismo otišli do tog nivoa. Ali hoćemo da pošaljemo jasnu poruku. Izvinite, Srbija nije zemlja u kojoj ćete dolaziti da nekog ubijate, silujete, tučete, maltretirate, bodete nožem. Ne. Za to postoji drakonska sankcija i kada je drakonska sankcija, kad znate da ćete za nasilje tog ranga ići od 5 do 10 godina na robiju, dobro ćete razmisliti da li će to neko da uradi. Apsolutno. Predsjednik Vučić je poručio juče kriminalcima takođe da će država da ih pregazi, da je to jasna odluka i da će biti to sprovedeno u narednih 20 dana. Šta to znači? Šta posle tih 20 dana? U narednih 20 dana, 30 dana mi ćemo, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo pravde pripremit će set ovih zakona. Dakle, imamo izmena zakona, pripremit ćemo sve ono što je potrebno da država i naravno gledat ćemo šta možemo po iskustvima Evropske unije. Ne želimo da nas bilo ko optuži da smo kršili neka prava ljudi, dakle, i seta ljudskih prava, radit ćemo onako kako postoji. Ako postoji u Engleskoj, Nemačkoj, Francuskoj, Austriji, bit će i kod nas. Svi instrumenti da i policija i tužila što mogu brže i efikasnije da progone, dakle, da ne bude da smo mi sebi vezali ruke u toj borbi, i da sudovi onda, i jedna važna novina je da će imati rok od godinu dana da se presuda donese. Veoma važno, da, je zato što je, znate, ako je odlaganje moguće, procesne radnje, pa odlaganje... Zamislite, pa odlaganje... kakva je to pravda ako negde presuda stiže posle 6, 7, 8, 9 godina za tako teška krivična dela? Pa koliko je to vremena da se utiče na svedoke? Koliko je to vremena da se, da se nešto učini sa dokazom? Pa imali smo iskustva u prethodnih 10, 15 godina, smo se nagledali toga. Dakle, ne samo kod nas, u celom svetu. E, tamo gde su uspostavljeni mehanizmi pravde da se presuda donosi ne u razumnom roku, jer razumni rok sudija može da tumači i da je to 5 godina, nego u kratkom vremenskom roku od godinu dana koji je dovoljan, jer znate, imali smo slučaj koji smo radili međunarodno, dakle, Srbija sa još jednom evropskom državom, neću da govorim u konkretnom slučaju, dakle, radile sa istim dokazima, dakle, radi se o zajedničkom istražnom timu koji su radile naše tužilaštvo, njihovo tužilaštvo, sa istim dokazima. Pred sudom te zemlje za godinu dana završen proces, oni osuđeni. Već na odizdržavanju kazne, ali tako? Kod nas se već 2 godine i 2-3 meseca još uvek sud razmatra potvrđivanje optužnica. Da, nevjerojatno. Sa istim dokazima. Dakle, nisu to sad kod nas slabiji dokazi, pa sad sud ima... Ne, isti dokazi u jednoj zemlji završeno, u jednoj zemlji nije još krenula optužnica. Ja vam govorim, problemi takve vrste potpunosti kod ljudi urušavaju poverenje. Ljudi pitaju, izvinite, kako je moguće? Šta mi radimo? Da vam ne kažem onim slučajima kada se kriminalcu da nosi nanogvicu kao zamena za pritvor, što isto nije dobar signal, nije dobar signal, mnogi od njih iz tog, da kažem, kućnog zatvora faktički obavljaju svoje poslove komandno na različite načine. I drugo, njemu se vreme dok nosi nanogvicu uračunava u izdržavanje kazne.
I onda ako on ide, da kažem, ako produžava proces, ako onda gleda da na svaki način odugovlači proces, vi nošenjem nanogvice 2 godine, recimo na nozi, ili 3, dok provodite vreme u svojoj kući, u komforu, vam se računa kao da ste bili na izdržavanju kazne. I onda vas na kraju sud osudi na 3 godine i kaže, evo taman, to je to vreme. To je to. I vi u stvari u samom zatvoru ne provedete ni dan. E pa, tu je možda i suština, ali kažu, tih pravosudnih... Pa kako da ljudi imaju poverenje u sudove? Da, da. Kako, ja to gledam. Kako, još on, ali znate, onda na kraju je uvijek kriv Aleksandar Vučić, vlada, Srpska napredna stranka. Mi smo krivi što ti ljudi ne rade svoj posao kako treba, a ne možete ništa. Vi ne možete danas da pomerite sudiju, ne možete ga promeriti, da odlučite da vam bude iz jedne, u jednoj sudnici, a ne u ovoj. Ne možete to da odlučite, a kamoli za nešto više od toga. Dakle, ali vam onda sve to ide na dušu i sve vam ide na teret. Ali tu moramo tražiti rezultate, na kraju krajeva da vidimo da je rak rana našeg sistema. Kažem, ne tako. Može nezavisnost da bude alibi da se ne uradi posao kako treba. Da. Ja ne kažem, ima mnogo sudija koje bi radile svoj posao efikasnije i bolje. Ima ljudi koji ne bi. Ima ljudi koji su, ja neću se libim da to kažem. Siguran sam da ima ljudi, jer kad pogledate neke od tih presuda i kako su, ajde presudu manje više, ali proces kako je tekao, vi vidite da tu nije bilo dobre volje da se to uradi brzo, efikasno i da se do pravde dođe. U najmanju ruku, mnoge su presude, ajde da kažem, u blage, biranim rečima, nelogične. Često nelogične, onako i neočekivano nelogične. Pa i da se ne mešamo u same presude. Da, da. Što isto često ume da bude u očima javnosti veoma, veoma problematično. Ali vam kažem, ako vi vidite da postoji maltene volja da se nekome koje se sumnjiči za najteža krivična dela, pa ne sumnjiče se oni da su imali, da su pogrešno parkirali, su krivična dela ubistva, pokušaj ubistva, distribucije droge, proizvodnje droge. Otmica. A onda mi se traži neki stav zakona, ajde da vidimo najblažu kaznu. Kako je moguće da se baš kod većine, kod 60% u tim slučajima izriče najmanja zakonom predviđena kazna? Kako je to moguće? Da. Kako je moguće da neko sudan je rekao, neće ga osudim na 3, imamo 3 do 12, osudiću ga na 7 godina zatvora? To nemate, to je retkost, to morate svećom da tražite takvu presudu. Da, to je vrlo retko i obično se pita koliko je teško prikupiti materijalnih dokaza. Ako i ima neko... dokaza za 3, onda ima i za 7. I za 7, nije vrlo jasno. To, nije ovde, ne radi se ovde da je čovjek nevin. Naravno, ja hoću da omogućimo i policiji i tužilaštvu da budu efikasniji u smislu da lakše prikupljaju sve te dokaze. Da imaju više instrumenata. Da budu moraju... čvrsti dokazi. Mi imamo neke nelogičnosti. Vi kad uzmete nalog, recimo, za prisluškivanje telefona, praćenje lice ili pribavljanje drugih podataka od nekog ko se sumnjiči za određeno krivično delo, na primjer iz oblasti trgovine drogom. A tokom tog procesa dođete do dokaza da se spreme izvršenje druge vrste krivičnog dela. Ne možete to da koristite zato što je nalog bio za dela vezana za drogu. Ja vam sad kažem, to je toliko nelogično. Da. I mi sad s Ministarstvom pravde tražimo načine, jer ja sam pričao s policajcima koji su izneli to kada razgovaramo o tome šta treba da se unapredi u pravnom okviru, izneli su mnoge od primjedbi koji su potpuno logične i mi tim ljudima treba da omogućimo. Ja te ljudi iz policije zaista cenim jer su oni prvi front, oni su prva linija borbe protiv kriminala. Oni su ti koji moraju dođu i da se zamere i da stave lisice nekom na ruku i da mu uđu u prostorije i da rizikuju da taj zapuca na njih i da ga pronađu. Oni su ti. To su oni. Na kraju krajeva da rizikuju kada taj neko izađe iz zatvora. Tako je. Jer svi to su ljudi ti koji imaju policajci. Decu i to žive su ti policajci. Te ljude treba da poštujemo, treba pokažemo maksimalno poštovanje zato što se stvarno bore. Ja se trudim kroz ministarstvo da im omogućim svu moguću tehničku podršku. I vozila, i opremu, i uniformu, i tehniku, i više ljudi. Sve ono što im treba za rad. Ali moramo kao društvo da ih podržimo. A ne da mu se ovajani kriminalac smeje u lice kad uđe, ajde kažemo, taj pravosudni labirint. Pa kako se osjeća čovjek koji je radio na nekom slučaju godinu dana? Znate, postoje teški slučaj koji nije lako rešiti. Naravno. Godinu dana prikupljeni dokaz, pronađeno dovoljno dokaz. On uhapše. Dakle, uz velike napore ljudi radi i za 3 meseca on se smeje, izašao i oslobođen ili dobio uslovnu kaznu. Policajac kaže, izvinite, što mi ovo radimo? Što mi toliko rizikujemo da bi se ovaj našao na slobodi brže nego što smo mi radili istragu? Nije normalno.
dugi niz godina i decenija imali smo taj problem, nadamo se da ćemo izaći iz tog labirinta. A vrlo jasno, za više od 150 uhapšenih pretpostavljamo da je policija imala mnogo dobre odnose i kontakte sa regionalnom policijom. Ima dosta ljudi u ovom procesu za koje postoje ozbiljne indicije. Ja ne kažem da ćemo za sve imati dokaze, ali naprosto mi ne možemo da dopustimo da se oni osjećaju komfortno. Da oni sede kod kuće i kažu baš nas briga. Ima ljudi koji su organizatori, koji nisu izvršioci. Imate ljude za koje nikad nećete naći kod njih u ruci ili u prostorijama gde borave kesicu sa drogom ili kesu sa drogom, nećete naći oružje. Oprezni su. Vode računa da im se to ne desi. Ali pokušavaju da budu organizatori aktivnosti koji rade njihove potčinjenje. Mi pratimo i tragove novca, pratimo i njihove komunikacije i kontakte. Drugo, mi smo kod jednog dobrog dela ljudi, mislim, s obzirom na to da su to vrlo oprezni ljudi, kod više njih smo našli oružje u pretresi, ilegalno. Imali smo jedan slučaj o kojem je juče i predsednik govorio. Ja nisam mogao da verujem. Našli smo kod čoveka koji je uhapšen u akciji juče, iznenađen i on i čovjek koji se nalazio sa njim u stanu, pronađeno oružje. Ilegalno, bez ikakve dozvole. Oružje i municije, pištolj i municije. I pušten da se brani sa slobode. Ja ne razumem. Ja to ne razumem. Da, to je teško ugrožavanje bezbednosti i sigurnosti i da to neko pusti. Ja vam kažem, prvo ta osoba, zna se da je ta osoba vrlo opasna osoba, radi se o nekome koje je vrlo ozbiljno u izvršenju teške krivične dela i sposoban da ih organizuje. Vi kod takvih ljudi pronađete pištolj. Pa u najmanju ruku što sud mora da uradi da mu odradi 30 dana. 30 dana pritvora, zato što je to dovoljno vreme. Da vi imate vremena da kroz istragu, znate ko se plaši, kako da se ne plaše kad su im ti šefovi na slobodi. Naravno. Kako da nekog privolite da da iskaz, da da dok svedoci hoće da odustanu. To što su ovi nađeni na slobodi, kažu vi ne možete, vidiš da nam ne mogu ništa. Našli mi pištolj, pustili me na slobodu. A ja ozbiljan kriminalac. Pa što, kako da ovaj čovjek ima onda poverenje da nešto kaže? I džaba rad policije. Zato imamo dobar plan, ovo će biti ozbiljan udarac države organizovanom kriminalu i Srbija će biti jedna od država koja će biti jedna najoštrijih sankcija za teška krivična dela. Najoštrijih. Nikome se neće isplatiti ni na koji način. To je dobra vest i dobar put za, da kažemo, za sve nas, na kraju krajeva da izađemo iz onog što smo imali prethodnih godina i decenija da gledamo, ali kada se govori o ovim maksima licitira se nekim imenima, pominje se tu Filip Korać, saradnik, jel tako, Luke Bojovića. Za njim je podignuta crvena Interpolova poternica, u regionalnom smislu kad se njegovo ime pomene, to je zaista, ne moram mnogo da vam pričam o tome. Dakle, ovo je sa dovoljnim brojem dokaza da sud podigne crvenu Interpolovu poternicu. Dakle, i ne samo on. Dakle, ovde veoma, ja sam imao neka pitanja, bilo je pitanje ono što ste počeli, ne znam, da li ovaj klan više, a one manje? Očigledno se radi o ljudima koji pojma nemaju ovom poslu. Ja vidim da oni nešto su načuli, pročetali su da je neko ko je iz političkih razloga hteo, mislio da nešto zna pa da napiše, onda su, eto, veliku tajnu su saznali jednak, izvinite, a ko ima, ja ih pitam, i nisam dobio odgovor, dajte mi ime i prezime. Evo, ja smijem da izgovorim svako ime. I Filipa Korać i svih ostali. Dajte mi, recite mi ime i prezime čoveka. Svako odgovara za ono zašto je... Ma dajte mi ime i prezime čoveka iz bilo kog klana koji nije pod udarom zakona. Dajte mi to ime. Dajte mi to ime na kojem radimo. Drugo, ja sam im lepo objasnio. Ovde smo imali poslednje dve godine veoma dobre aktivnosti i sa regionom. Dakle, sa policijom i tužilaštvom iz zemalja oko nas, da prikupimo dokaze i neki od ozbiljnih vođa tih klanova su se našli u zatvoru. Pa kako da se ne nađu posle tako dobrih akcija? Ali ne može da se to uradi za dve nedelje. To je nemoguće. Mi ćemo pratiti dalje sva ova dešavanja i vidimo i ta nova hapšenja i juče i nastavit će se policijska akcija, nadamo se da će pravosuđe pratiti to. Ta akcija neće nikad stati. Odlično. Dakle, da ljudi nemaju uopšte iluziju. Policijske aktivnosti nikada neće stati i kriminalci ne treba uopšte da pogađaju kada će to da bude, da li će to biti. Bit će akcija, ne znam, ne, bit će akcija svaki dan. Da, pogotovo kada se radi o izmenama zakona, to ćemo sigurno pratiti i konstatovati se s vama. Ali važno sada kao potpredsednika vlade da vas pitamo. Da, 17. januar je važna tema i važan dan poseta Vladimira Putina Srbiji. Rekli ste da neće biti
organizovani nikakvi kontramitinzi. Zašto bi bilo uopšte? Čekajte, sad, šta je, ko ima potrebu? Šta su mitinzi i kontramitinzi? A to su, to, imate jednu stvar gde postoji grupa ljudi, pre svega, da kažem, bliski Đilosu, Jeremiću, Obradoviću, koja smatra da samo oni imaju pravo da se bilo gde okupe. Dakle, i sad, mediji koji su njima bliski pokušavaju da kreiraju, oni žive u tom vremenu 90-ih, u vremenu Slobodana Miloševića. Oni nemaju drugu matricu, prosto da bi objasnili bilo šta ljudima koji ih prate, moraju da im kažu, evo, ne znam, ovaj, da pokušavaju da žive ponovo u tom vremenu demonstracija, protesta, kad su se tukli sa policijom, ne bili, jer oni pokušavaju, oni vide. Oni vide da jedini način da omasove te skupove je da dođe do nekog sukoba između te vrste demonstranta i policije. Zašto bi se policija sukobljavala s ljudima? Zašto misle da ćemo ikad imati bilo kakvu policiju da stoji, da se tuče sa ljudima? Zato što ja vidim kako oni razmišljaju, to je obrnuta psihologija. Ja vidim da bi oni, kao što smo imali priliku da vidimo dok su bili na vlasti, slali su policiju, gumeni meci, vodeni topovi, suzavac, ubijen Ranko Panić, ubijeni politički protivnici na demonstracijama zato što su imali drugačije političko mišljenje. To vreme je prošlo, ali nema niko pravo da ruši, da napada sada druge. Nasilje ne dolazi u obzir i to, je, i to, to se nikome neće dozvoliti. Ni na jednom skupu, ni jedne političke grupacije, ni ne političke grupacije. A politički stav kako hoće. A političke stavove, pa mi imamo maltene svaki dan, neko ima pravo da organizuje protest, tako, miting, podršku, kako god želi to da nazove. I neka organizuje ljudi. I na ovo bi nas oni rešeno pitanje. Traže da ode Vučić, a neće izbore. Hoće li biti tih izbora? Pa ja vam zato kažem. I zato sad kad nema kontramitinga nikakve. Znate, da bi bio kontramiting, morate da imate miting sa jedne strane i okupljanje drugih ljudi na nekom drugom mitingu s druge strane da bi to nazvali kontramitingu. Ali oni to hoće time samo da evociraju vreme na onu 96. kada su bili kontramitinzi i kontramitinzi, hoće da podsete ljude, ne bili na neki način privukli te ljude na svoju stranu. A kakav kontramiting kad u danu kad se oni okupljuju nema nikakvog drugog mitinga, ni najmanjeg. Naravno. Kada Putin dolazi, postoji organizovana skupovi koji ljudi hoće da organizuju zbog podrške rusko-srpskom prijateljstvu, hoće normalnu zemlju, hoće drugačiji. I mi smo podržali, kao Srpska napredna stranka smo podržali neke od tih skupova i naši ljudi će doći na skupove da vide svog predsednika Republike Srbije Aleksandra Vučića i predsednika Rusije Putina koji će se zajedno obratiti i pojaviti pred ljudima. Šta je tu nije normalno? Šta je tu sporno? Šta se mi stidimo svog predsednika i predsednika Rusije koji dolazi u gost? Isto tako ćemo dočekati i kad budu predsednik. Kad dođe Makron, isto ćemo ga tako dočekati. Kad dođe bilo ko je predsednik, ako dođe Trump, ako dođe bilo ko, hoćemo da mi pokažemo svako koga je Srbija pozvala je gost naše zemlje i ima maksimalno poštovanje i imaće sve državne ceremonije počasti. Narod će da pokaže, naravno, da li želi da dođe ili neće, ali narod hoće da vidi te ljude. Da. I ja vam zato kažem, poruke u kojima treba da se promeni vlast, ali bez izbora, su loše poruke za demokratiju jedne zemlje. Za jedno društvo su loše. Hoće li biti tih izbora? Ja znam da je bilo stavo na predsjedništvu Srpske napredne stranke. Vidjet ćemo, zavisi od puno faktora. Dakle, o tome mi hoćemo da razgovaramo, ali mi kad god počnemo razgovore o izborima i kada ih ponudimo i kažemo, ajde, idemo, spremni smo na izbore, oni kažu, ali mi nećemo izbore. Ja sad ono prosto, pitate se, u čemu je poenta? A šta treba da uradimo? Da Vučić dođe da odstupi i da kaže, Đilasu, evo ti budi sad predsjednik, premijer, šta hoćeš, evo malo da se vrati Jeremić, ne bili dokusuri ono što je počeo s Kosovom, da dokusuri, da nas, da preda sve ono, kao što su počeli sa granicama na Jarinju i Brnjaku i Borko Stefanović da mu piše te propise, Đilas da se vrati u svoj biznis sa sekundama, ne bili uzeli još koju milijardu. Ne znam šta treba da bude. Po zakonu nema promjene vlasti bez izbora, tako da, eto, nek čekaju izbore svi u društvu koje se bavaju politikom. Ja ne znam kako neko ko želi da menja stvari, ko kaže da ima alternativu, da ima tolike milione ljudi, evo na svim ovim skupovima milione ljudi za sebe, ko hoće da kaže sve, pa valjda taj treba da se raduje izborima. Pa izbori su prilika da se to pokaže. Praznik demokratije. Ali kad su bili izbori, izašli su na izbori u Lučanima, nisu baš slavno prošli. Znate, kad dobijete 9% na izborima, neko drugi 70%, onda to pokazuje da stvari u narodu nisu baš onakve kakvim vi hoćete da ih predstavite. Hvala puno i pratit ćemo sve te procese, naročito i ove u borbi protiv kriminala i korupcije. Hvala puno što ste bili gosti. Hvala. Hvala, ministre. Idemo dalje.